Ranije smo na letnji raspust stalno išli kod babe u selo. Morava je bila toliko čista da smo se kupali po ceo dan, a baba nam je donosila ovu divnu salatu sa vrućom pogačom i malo paradajza i to nam je bilo nešto najslađe što smo ikad pojeli. Salata se zove trljanica, to je pečena paprika trljana sa sirom. Pogledajte kako je divna i sad ću vam pokazati kako se pravi. Ukusna je, mnogo je ukusna. Kupite malo paprika, šilje, ja volim šarene da kupim. Kupila sam nekoliko crvenih, nekoliko zelenih i onda ih pečem na mojoj tepsi, na ring. Možete i na alu foliju. Isto je. Okrenite ih par puta i to je to. Zatim kad smo završili pečenje, paprike lepo uljuštimo, skinemo koricu. Bitno je da je otvorite dole na dnu, da voda iz nje iscuri. To je kiselina koja nije korisna. A i pusti vodu posle u salatu. Kad smo lepo uljuštili paprike, onda ih očistimo od semenki, skinemo dršku. To je već sve jednostavno, to sve znate. Salata se lako pravi, a preukusna je, to je u stvari obrok salata, sa malo salate od paradajza i luka i neki lep hleba ili, ako može, jedna vruća pogača. To je dovoljan obrok. Neko ko voli meso, dodajte malo nešto suhomesnato i to je to. Evo kad smo ih lepo očistili, sad te paprike cepkamo, jer tako je najslađa salata. Vidite, cepkate ovako papriku lepo. Možete da ostavite na tu dužinu, a možete kad iscepkate lepo papriku i da je isečete malo. Ja sam ovog puta isekla. Jednim nožićem malo skratite ove trake i ja ne volim mnogo posuđa da prljam. Stavila sam u istu posudu činiju u kojoj ću da pravim salatu. Skupite paprike koje ste iscepkali i sad gledajte, tu je bitan sir, da bude lep, sitan, punomasan sir. Evo paprika kako izgleda, ona je iscepkana. Sira ne treba mnogo, oko 200-300 grama, ne valja ni previše sira. Otprilike koliko paprike, toliko sira. Neću da vam pišem mere, to je sve proizvoljno i koliko vama treba salate. Ako vam sir nije slan puno, a ovaj nije, malo sam posolila, tu se sipa ulje. 3-4 kašike i lepo se sve izmrlji. To se zove trlja se paprika u siru. Možete dodati beo luk po ukusu. Ako vidite da je suva masa, dodajte slobodno još malo ulja. Biće lepša salata. I naravno, pripremite, ako možete, jednu vruću pogaču. Pozovite svoje drage. Ono je najlepše da se hlebom macka. Evo vidite kako je lepa ta divna salata. Uvijek vraća mirise prirode. Probajte je. Ukusno je, stvarno je super, prijatno, napravite, uživajte i zdravi mi bili. I hvala vam puno što pratite moj kanal, što pišete komentare, što gledate moje videe. Puno vas pozdravlja i voli vaša kuhinja na raskršću.